Dobar dan, ja sam Makiko. Ovu crvenu testeninu možete pronaći u mnogim restoranima u Japanu. Ne znam kako je napravljena, ali ovo je originalni recept iz Japana. Materijal: špageti, luk, beli luk, paprika, kobasica, kečap, puter, so i biber. Isečite luk i papriku tanko. Isečite kobasicu dijagonalno. Propružite luk. Potom dodajte beli luk. Potom kobasica i promešajte. Dodajte papriku. Potom so i biber. U isto vrijeme počinite da kuvate testeninu. Kada skuvate pastu, ostavite 6 supenih kašika vode od kuvanja paste. Dodajte kečap i kuvajte dok se ne pojave mehurići. Dodajte pastu, puter i kuvanu vodu koju ste ostavili i dobro promešajte. Nadam se da ćete probati za ručak. Bilo bi mi je drago da se registrujete i date vašu ocenu. Hvala vam na pažnji.